Gotovo 4 decenije imam Hashimoto, a dosta kraće anksioznost. I tako moj drug Haši i ja se borimo. Nekad pobeđuje on, nekad pobeđujem ja i tako u krug. I ne smeta mi puno ni taj umor, ni nespavanje, ni sve drugi neki simptomi koje svi koji imaju Hashimoto imaju. Ali što me zaboravnost ubija, to je strašno. Zaboravim. Krenem da pričam i u pola rečenice zaboravim šta sam htjela da kažem. Pre neki dan mi se desilo da sam stavila mlijeko da ugrejem u mikrotalasnu i kad je zapištala mikrotalasna, ja sam rekla, Bože, što li je uključena ova mikrotalasna? I tako sijaset nekih situacija, sada vam ne nabrajam. U početku sam mislila da je to neka, Bog zna kakva psihička bolest koju još nemam između ostalih. A onda sam shvatila, pročitala naime, da je to jedan od simptoma Hashimoto. Tako da, ako ti se ovakve stvari dešavaju, ne mora da znači da imaš Hashimoto, ali obrati pažnju, možeš da, moj predlog, da odeš kod specijaliste, kod endokrinologa i da proveriš sve to. Opet kažem, ne mora da znači da je to. Ja sam kao lek za to, sećam se, kupila blokče da zapisujem, da ne zaboravim. Onda sam zaboravila da sam stavila u blokče. Užas. Posle sam počela da pišem po frižideru i tako to. Ako si ti jedna od onih koja ima ovakve simptome ili neke slične ili samo imaš Hashimoto, ostani tu kod mene. Vidjet ćeš svašta, odnosno čućeš svašta nešto što ti može koristiti.